Kardiolog dr. Predrag, koji gotovo 30 godina radi u urgentnom centru u Beogradu, otkrio je neke od neverovatnih situacija iz ustanove koje nikada ne spavaju i čije vrata decenijama nisu zatvorena. Za to vreme bilo je svega, od toga da klinički mrtav pacijent posle sat vremena reanimaciju živi i ode kući, preko vađenja kesica substanci iz stomaka sve do pacijenata koji se lekarima ispovedio jer misle da im je došao sudnji dan. Svako ko uđe u urgentni centar mora da bude pregledan i sve što nigde drugde ne može da bude rešeno, ovde se rešava. Odavde lekari nemaju gde drugo da pošalju pacijenta. Ako rešite probleme, rešili ste. Ako neko umire, nije mu dobro, a vi ne znate šta je, možete da okupite za pola minuta sve kolege da se dogovorite šta i kako. Nema zakazivanja i planskih pregleda. Susreti sa pacijentima su najraznovrsniji, dramatični, spontani, smešni. Tu vlada jedan iskren odnos, nema nikoga više osim pacijenta i lekara. Ako pacijent može da govori, saznajemo o čemu se radi vrlo brzo, u prvim minutima imamo dijagnozu, naročito kada je srce u pitanju. Ako je sakriveno i ne možemo da otkrijemo šta mu je, nekada to bude i do sat i po, kaže doktor Predrag Mitrović. Sve što vidite na serijama je tako, samo 10 ili 15% gore, objašnjava on. To znači da je puno više pacijenata, pogotovo od početka COVID, jer su mnoge bolnice popunjene i svi pacijenti dolaze ovde.